Gledat ćete u ovoj epizodi. Evo kad smo se lepo odmorili, sad idemo dalje. Idemo još malo da istražimo ovu džunglu, ovu planinu, ovu lepotu, ovaj mir i tišinu. Rešio sam da idem kroz ovaj potok uzbrdo, jer sve je okolo litica, ne može se proći, pa moram ići kroz potok. Svi oni imaju 4 pogona, ja samo 2. Oni mogu da hoće i kako hoće, ali ja kako god da pogledam, sve je pravo velika litica uzbrdo i baš je rizično. Pa polako. Vidite koliko je ovdje duboko, koliko je voda fino nanela, napravila rupu, koliko dugo pada na jedno mjesto. Izvinite na mojim belim nogama, ali šta da radim. Moj verni pratioc je tu odmah iza mene. Razmišljao, jesam li ja lud ili šta sa mnom događa. I ona bi volila tuda za mnom, ali mislim da je ona pametnija, ona će naći bolje mjesto. Evo vidite koliko je ovo sve nizbrdo okolo, nema šanse da se ja tu centram, a da ne padnem dole u potok. Baš je strmo, ali je okej, ovuda može da se ide fino. Moram priznati da je bilo veoma interesantno pentrati se u vodu. Sreća pa nekako kamen nije bio toliko klizav tu gdje sam se penjao. Ali bilo je i klizavih strana. Mora se paziti na svaki korak koji se pravi. Jer ovdje ako padnem, tu i ostaje. Dok me neko dođe izvući, bit će čudo. Mada, kad se ovako u prirodi, ovako ne treba raditi ništa. Ne treba rizikovati svoje zdravlje, svoje organe, da kažem. Ako padnete, rasturite sebi koji pršlje na kičmi ili koje rebro. Nije dobro, baš nije dobro. Ali pogledajte gdje smo došli, vidite ovu lepotu. Verovatno li mi je poznato? Siguran sam da jeste. Eno gore neka pećina. Mislim da ćemo gore pokušati da napravimo jedno fino sklonište za danas. Baš je lepota, baš je sve odlično i prelepo. Želim vam se zahvalim na praćenju, na komentima, na podržavanju, na lajkovima, na deljenju. I ako nas ne pratite, zapratite nas. Puno vam znači. Hvala vam unaprijed. I da nastavimo sa videom. Vidite moj mali šmeker kako on razgleda i odmerava situaciju. A špica, ona je tu, odmah uz mene. Sad idemo uzbrdo, vidite kako je ovo sve strmo. Hoću gore do one pećine da vidim šta mogu gore da uradim. Mogu li napraviti sklonište. Šmeker je rešio da ode prvi, vidite kako se već penje gore. On ide u svom sistemu. Mali je bio toliko lud da nije normalno. Ali pratit ću ja njega ovaj put. I on je izabrao dobru stazu.
Mislio sam da se ovo može jesti, ali je greška. Liči na nešto što se može jesti, ali ne, nije pametno jesti sve što misliš da se može jesti. Tako da, ako nećete stomačnih problema ili neko provanje, bolje ne jedite ništa, u što niste sigurni. Ako vas neko nije edukovao i ako ne znate, nemojte. Lepa pećenica, očistit će ovo malo okolo, ali neću seći ove puzavice, samo ću skinuti sa zemlje. One se odozgo spuštaju dole, tako da ću samo podići. Da mogu posle da ih vratim da su bile. Ne želim da narušavam prirodu ni u kakvom slučaju, tako da malo vremena treba potrošiti na sačuvanju prirode, ne samo korištavanju. Biće ovo super mesto za mene i za moje male kućne ljubimce. Ako počne kiša, pokriveni smo. Možemo i vatru zapaliti, možemo sve, a da ne pravimo nikakvo sklonište. A sada ću da se spremim da napravim zamke. Videli smo neke male čudne gnizavce po ovoj šumi, pa ćemo da uhvatimo par komada da ih možemo ispeći za večeru. Vidjet ćete, odlično su. A evo ga i moj mali šmeker. Došao je da me proveri, da li sam u redu. Lepota moja. Kao lutka, kao mali parcelčiće, pogledajte. Baš nedostaje. Lepota. Moram priznati da je bilo baš čudno da nema ovdje ni krpelja, ni komaraca, niti kakvih buba koje žele napasti. Ima nekih pčelica, ima nekih drugih stvari koje samo slete na tebe, onjuškaju te i odu. Ne boje se ničega. Nisu čoveka videli. Pa polako. A evo ja tražim koje mi je drvo najbolje da napravim zamku. Zamku za one čudne male životinjice koje se kreću ovuda, koje ću da uhvatim. Samo gledajte. Strmo je, sačuvaj Bože. Nije samo naći dobro drvo na koje ću staviti zamku, treba naći dobro mesto gdje da se napravi zamku. Jer ako stavite bilo gde, a ne vidite da je tu ikad išta prošlo od životinja, nećete nikad ništa uhvatiti. A ja, evo, istražujem, gledam da je najbolje. Ovo mi se čini kao dobro mesto. Ima dosta ovoga mladog drveća od koga mogu da napravim zamku. Pogledat ćemo kako to sve izgleda i probati. Pa, gledat ćemo i uspeti.
Sad krećemo sa pravljenjem zamke. Šta nam treba? Treba nam rašlje, treba nam malo grančica i kanap. I naravno ono drvo koje smo već izabrali. Ako vas interesuje detaljni video kako se prave zamke, mogu i to snimiti. Ovo je više za entertainment nego za pravu stvar, tako da mogu posvetiti par videa u vezi zamke. Javite. Naravno, od čitave šume ja sam našao trulu, tako da moram da prepravim. Ali nije problem, može i ovo, radit ću. Sad ćemo da vežemo ovaj kanap za drvo i da ga pričustimo dole za zamku. Lako. Treba ga fino vezati da se ne odveže. Kao što sam rekao da se ne odveže, meni se već odvezalo. Vidjeli ste. Nije ovo toliko teško, nije ni jednostavno ako znate što radite. Evo sad ćemo za ovaj malu granu da kažem, da zavežemo kanap i da napravimo omču. Svi pomalo laju, ponekad se malo posvađaju, ali to je normalno za njih. Kao pravi brat i sestra. Sve ovo što radim je jako pipavo. Moraš baš biti precizan da bi napravio ono što bi rekli hair trigger zamku. Da čim se nešto malo poremeti da se ona odmah otkači i da vezuje. I da normalno uhvatite ono što ste planirali da uhvatite. Evo vidite kako to sam nameštam. Naravno bit će tu još ispusta, propusta i svega ostalog. Grančica ima. Sve se može namestiti i da zamka bude spremna. Psi laju, malo mi je koncentracija otišla pa mi se zamka otkačila. Vidjeli ste koliko je to opipljivo, baš lagano. I evo, prva zamka je spremna. Sad samo još da namestimo omču i da spustimo fino dole. Sada kad neka čudna životinjica iz ove prirode nagazi, uhvatit će se za ovo drvo. I za ovu našu zamku naravno. Ajmo sad da napravimo još jednu.
Evo, našao sam još jedno mlado drvo koje mogu da iskoristim. Taman je fino podignuto gore na ono brdašce iznad mene. I sad ćemo sličan princip. Slično, ali isto jako efikasno. Ne znam za vas, ali ja stvarno uživam u ovome. U ovim pravljenju zamki, u ovome nekako, kako da kažem, pripojavanju sa prirodom, sa doživljajem koji prolazim. Nekako me baš ono ispunjava i preporučio bi svakom da se malo izvuče iz civilizacije, da malo krene, malo putem divljine, putem šume, planine, reke, nije ni bitno. Baš je ono totalni odmor za dušu. A što se ono dvoje kolju, nisu normalni. Mali je ljut, mali napada, mali je baš zeznut je, baš je bio dobro zeznut mali. Evo ja sad zakucavam ovo ovde, naravno ispalo, opet sam uzeo neko trulo drvo, sada mu radim. A zemlja je puna kamena, tako da je baš i teško zabiti nešto, ali snaćemo se. Evo, pogledajte, još jedno trulo, ali bit će u redu. Napravit ćemo mi to. I evo, još jedna zamka je spremna. Sada ćemo negdje da se sklonimo, da se sakrijemo, da malo odmorimo i da čekamo. Da čekamo da se uhvate te neke čudne životinjice. Evo, ovo je fino mjesto za odmor, svi će ostati ovdje sa mnom, da ne idu, da ne plaše, šta god da se pojavi. A ja ću malo da odremam. Valjda sam zaslužio, šta mislite? Ha, nešto smo uhvatili, čulo se nešto. Ajmo, brzo! Baš sam uzbuđen, baš da vidim kakve su to male životinjice koje se kreću okolo. Pogledajte kako je to uzbrdo, ali trčimo, nije problem. I psi su uzbuđeni, pogledajte kako i oni trče. Šta smo uhvatili? Izvedeli smo iznenađen luk i ljuti krompir. To je odličan ulov za ovakve stvari u divljini. Eto nama večere. Sad ćemo da ih fino skinemo i da ih odnesemo u našu pećinu da ih pojedemo. Sad ćemo malo drva da spremimo, zapalimo vatru, ispečemo naš iznenađeni luk i naš ljuti krompir. Biće dobra večera. Čudne neke životinjice se kreću kroz ovu šumu. Da vam kažem, ne sekirajte se, psi dobijaju svoju hranu. Oni nikad nisu gladni. A ja moram da se malo pomučim sad sa ovim ovdje. Evo našeg luka, a evo i našega krompira. Biće dobra večera.
I naravno i dalje koristim klasično pripremanje za paljenje vatre. Ono što radi ne menjamo i samo nastavljamo. Vatra mi baš dobro ide ovih dana, stvarno se ne žalim. Sad ćemo da pripremimo ovaj katić, da nabijemo kroz ovaj naš ljuti krompir i da ga stavimo na vatru da se peče. A u međuvremenu ćemo oljuštiti naš iznenađeni luk i njega pojesti. Volim ga ovako jesti, baš odlično. Odlično. Da li vi ovako nikada jedete luk? Meni je nešto pravo, kad ga šupam iz bašta, samo ga očistim i ovako ga pojedem, čitavu glavicu. Jedem ga ko jabuku. Jedino što sam pogrešio, to je što nisam i luk malo bacio na vatru, da malo pokupi miris dima. To je onda pravo, baš najjače. Odličan ukus, sa malo dima i naravno ukus luka. Vidite kako je to dobro, to je odlična stvar. Moje verne pratioce sam nahranio, oni jedu iza kamere, a ja sedim u pećini, jedem luk, pečem krompir, gledam sa vrha ovog brda iz moje male pećine i uživam u danu. Koja je ovo lepota, ne može se ni opisati. Probajte, molim vas. A da, nisam naveo, ima i po koji pauk u ovoj maloj pećinici, ali ovaj dim i ova vatra će ih oterati. Mada ih nešto tera po meni, ali ih ureduje, sve je to dobro. Dokle god me nijedan ne ujede. Moram još malo da raspalim ovu vatru, da bi se fino kako se zove, krompir ispekao i da njega smažem. I onda ćemo malo da odmjerimo. A vi, hvala vam na pažnji, hvala vam na komentarima, na praćenju, na podelama, hvala vam na svemu, na lajkovima naravno. I do sljedećeg puta, vidimo se.